Ukupno 212 pregledanih pacijenata čeka 24 bez zdravstvenog osiguranja u Valjevskoj opštoj bolnici. Bila se prve akcije besplatnih pregleda koje je Ministarstvo zdravlja sprovelo više od 60 zdravstvenih ustanova širom Srbije. Pacijenti su pregledani u 7 ordinacija, kojima su dve ambulante preglede vršili internisti i specijalisti, a u ostalih 5 mladi novoprimljeni specijalizanti i medicinske sestre i braća. Pregledana sam skroz, šećer, srce, pregledala me i ručno i ono sve i rezultati su, zadovoljna sam na to, a zadovoljna sam i na osoblje jer je stvarno su dobre i fine devojke. A samo treba ovde fali češće, pogotovo za nas starce, mi nismo baš ko što treba. Eto. Koliko ste primetili, bilo mnogo ljudi? Bilo je dosta ljudi. Kako sam ja došla, bilo je dosta ljudi. Samo kažem, treba malo češće. Znači nam puno, srce sam pregledala i pritisak i šećer i to, super. Super je ovo za nas. Kako su rezultati? Dobri su, dobri su. Zuba sam i slučajno, u stvari nije slučajno, nego imala sam tu zakazan pregled kod ortopeda i eto tako. Desilo se da čula sam preko televizije da ima. Da je besplatan taj pregled, pa eto tako. Slučajno sam na ovo naišla. Hoćete li još neke preglede osim ortopeda iskoristiti ovu priliku da se, recimo, izmerite šećer u krvi? Izmeriću i šećer u krvi i sve što se, da izmeriti. Internista sa gotovo 4 decenije radnog iskustva, Prvoslav Kovačić, napomenuo je da je u našem gradu gotovo 20.000 neosiguranih pacijenata. Prvenstveno je ovo poziv građanima i da za jedan preventivan pregled, znači najmanje su zastupljeni hronični bolesnici, većinom što je zamišljeno je prevencija, znači u ovu akciju uključen internista kardiolog, internista endokrinolog, ostalih 5 mladih lekara na specijalizaciji i većinom su to zdravi ljudi, što se tiče ove druge patologije, zastupljena je najviše hipertenzija, znači povišen krvni pritisak i malo povišene vrednosti šećera u krvi. Tako da mislim da je suština i da je akcenat na ovoj zdravoj populaciji i prevenciji. Kovačević je dodao da su prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije trenutno najzastupljenije kardiovaskularne i maligne bolesti. Dosta je neotkrivenih tih kardiovaskularnih bolesti, dosta je ljudi nelečenih i glavna je, osnova je tu prevencija. Znači tu imamo neke faktore rizika što se tiče povišenog krvnog pritiska, šećera u krvi, stresa, genetike, ali mi se trudimo da genetika dođe na kraju. Znači, to je jedino što ne možemo da utičemo. Na faktor rizika možemo da utičemo. Znači, možemo savjetom, možemo prevenirati. Kamo sreće da ta genetika učiće preko 70-80 godina života, a da ovo mi sprečimo. Prema tome, akcenat je na prevenciji. Aktivnosti opšte bolnice podiže i Crveni krst, čiji je sekretar Miroslav Đukić govorio o značaju edukacije kada je pitanje prva pomoć za sve sugrađane. Ovde smo da prikažemo neke tematske povrede vezane za povrede u kući i posekotine, opekotine, besvesno stanje i slično, isčašenja. To je jedan segment tematski koji je preporuka Svetskog dana prve pomoći za 2017. godinu i tu smo pokazivali uglavnom ove povrede o kojima smo pričali i bočni koma položaj koji je jako bitan kako bi se osoba koja je u besvesnom stanju na jedan vrlo efikasan i lak način obezbedila od mogućeg ugušenja zbog zapadanja jezika. Znači, nikakvo guranje prstiju u usta i vađenje jezika na silu gde može da se povredi onaj ko to radi, nego jednostavno bočni koma položaj je efikasan i jezik sam izađe. Pored 3 klinička centra u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu, građani su do 16 časova mogli da se besplatno pregledaju u još 58 bolnica širom Srbije.